Veoma sam srećan i mislim da ste mogli da vidite danas u dva sektora, u dve sekcije kako nam pruga Beograd-Novi Sad napreduje. Želim da se ovde zahvalim ruskoj železnici, da se zahvalim našim ruskim prijateljima na tome što dobar posao rade. Nedaleko odavde je taj najkomplikovaniji deo, samo taj vijadukt, most je 3,2 km, fantastičan, sa izlazom na Dunav. Ovde u Beški vidite kako to prelepo izgleda, gde imamo divne vijadukte, ali i kako i na koji način se postavljaju koloseci, odnosno šine i tucani kamen sa najmodernijim ruskim mašinama. I mi ćemo ovo sve pre kraja godine da završimo, a verujem da će komercijalno moći da se ide već od februara meseca Beograd-Novi Sad i to za 1000 dinara ili nešto manje, što je mnogo manje od troškova automobilskog prevoza, stizat će se dvostruko brže. Koliko komfornije, koliko udobnije, o tome da i ne govorim, mi smo već naručili dve kompozicije vozova, stiže i treća kompozicija vozova i to će biti double deckeri, luksuzni, fantastično urađeni, na ponos Srbije, ali toga nema bez pruge. Ovde su bili teški radovi i želim još jedan put da kažem veliko hvala i gospodinu Belazijorovu i gospodinu Pavlovu i gospodinu Sultanovu, ali da kažem i veliko hvala Vladimiru Vladimiroviću, koji je želeo i uvek kada smo imali bilo kakvo pitanje po pitanju, jer ne mogu da kažem da smo imali bilo kakve problema, ali bilo kakvo pitanje da smo imali, uvek je pomagao da se do rešenja dođe. Hvala vama, ekscelencijo, na ličnoj zainteresovanosti, na ličnoj želji da unapređujemo naše odnose. Pred nama je veliki projekat izgradnje dispečarskog centra, gde bi trebalo da regulišemo kompletan vozni saobraćaj, železnički saobraćaj u našoj zemlji iz jednog srca, iz jednog mozga. Dakle, da imamo punu kontrolu nad svim pružnim pravcima, nad svim vozovima u zemlji i to će ruske železnice da grade i do kraja 2023. ako sam ja to razumeo, treba da bude sve završeno. To su sve skupe i velike naše investicije i veoma sam ponosan na Srbiju što to danas može da radi. Naravno, mi razgovaramo, oni su sada u vrednosti od 30 miliona evra, vi me ispravite obojica ako grešim, već krenuli u radove prema Prijepolju oko tunela i pojedinih mostova i vijadukta prema Vrbnici, dakle, ali razgovaramo sa njima jer smo radili Resnik Valjevo, rekonstrukciju pruge da uradimo Valjevo, crnogorska granica, dakle, time bi ceo zapad Srbije, dakle, od Kosjerića, Užica, pa do Prijepolja i granice sa Crnom Gorom u mnogome dobili, i to ne samo u putničkom saobraćaju, na rekonstruisanim i mnogo bržim prugama i sa mnogo bržim vozovima, već bismo imali neuporedivo veći kargo saobraćaj, što bi dodatno doprinalo razvoju i napretku Srbije. Ja sam i danas sa predsednikom Mirovićem i našim kineskim partnerima razgovarao oko pruge između Novog Sada i Subotice, odnosno granice sa Mađarskom, i verujem da će to biti, da će radovi otpočeti u septembru. Ako smo se konačno dogovorili tako, dakle u septembru počinju radovi i tu je ministar Momirović, ima još mnogo posla oko eksproprijacije i mnogih razgovora, dakle samo na tom mestu imamo više placeva koje moramo da eksproprišemo samo na putu, u tih 108 km pruge od Novog Sada. 4.500 katastarskih parcela, to vam je 4 puta više nego što smo u 2010. godini imali na teritoriji cele Srbije neophodno katastarskih parcela da budu eksproprisane. A to je nama jedan danas neveliki deo, da znate. Samo da vidite koliko se toga u Srbiji gradi i koliko se toga u Srbiji pravi. Tako da, to krećemo uskoro. Barry Callebaut, fabrika čokolada, najvećeg proizvođača čokolade u svetu, uskoro se otvara. AI centar takođe, a verujem da ćemo imati jednu veliku japansku investiciju, o tome sam takođe razgovarao i sa predsednicima Vučevićem i Mirovićem, odnosno gradonačelnikom Vučevićem i predsednikom Mirovićem, i Kojić, Cicmil, Jörg Heskens to vode i verujem da će biti mnogo razloga za radost za Novosađane. I ako se setite, ostavite sve po strani
kakav sam ja, koliko sam ružan, odvratan, nikakav, kakvi su svi drugi. Ali ako se setite da 40 godina niste imali fabriku u Novom Sadu, a posle toga dobijate Fruškogorski koridor sa velelepnim mostovima, obnovljenim Žeželjevim mostom, posle toga dobijate nekoliko fabrika od Lira, Delfaja, do Kontinentalove fabrike, do Kontinentalovog R&D centra sa 600 inženjera, mladih ljudi koji bi najvećim delom napustili našu zemlju da nisu dobili tu priliku, do toga da danas razmišljamo i govorimo o jednoj od najvećih japanskih investicija ili verovatno najvećoj japanskoj investiciji u Srbiji plus fabrike čokolada do svega drugog, dakle do izgradnje pruge Beograd-Novi Sad, pa Novi Sad-Subotica. Ja mislim da Novi Sad stvarno ima čime da se pohvali, ali to će biti za ljude da odu bukvalno na kafu, na ručak iz Beograda u Novi Sad. Ja stvarno privatno nemam, kad budem išao u Novi Sad, nemam razloga da idem automobilom. Ne vidim razlog, zato što i kad ja idem sa momcima koji me čuvaju, mi ne možemo da stignemo kad izlaziti i ulaziti iz Beograda i Novog Sada za manje od 45 minuta. Tako da, što bih to radio? Ovako 30 minuta lepše, uživate u predivnom pogledu u prelepoj Srbiji, kako je rekao ambasador Bocan Harčenko, i istovremeno najbrže završite posao. Biće taksi stanice ispred, idem taksijem gde hoću, hoću da idem na Petrova Radin ili na Dunav ili u Futog ili bilo gde, potpuno je sve jedno. Ne mogu na to da vam odgovorim što se Srbije tiče. Srbija uvek poštuje potpisane sporazume, ali ako neko kaže da ga ne interesuje zajednica srpskih opština, već da ga zanima zajednica opštine između Rugove i Šare, onda je jasno da taj ne želi dijalog. Tako da, mi ćemo uvek biti spremni na dijalog, bit ćemo spremni za kompromise, ali nećemo biti spremni za ucene i pretnje. To je sve što mogu da vam kažem. Tara duže. Do sedišta svoje opštine? 5 kilometara duže, pošto ima ko zna. Pet. To nije nekoliko desetina. To ste onako izmislili koji obično. Je li to to? Izvolite. Dakle, najpre na drugo pitanje da vam odgovorim. Zaista su ljudi imaju nešto duži put od 5 kilometara, radite radove, ne može svima sve da bude konforno, ali ne brinite, izvinit ćemo se mi ljudima u Golubincima i ljudi u Golubincima će i zbog nove pruge koja bude išla prema Zagrebu imati mnogo koristi od svega i živeti mnogo bogatije nego do danas. Tako da, ne brinite vi za pravnu državu, ima ko o tome da brine, kao što ima ko da brine i o pravljenju pruga svih onih koje nikada nisu ni nacrtane, a kamoli napravljene. Ovo što smo mi izgradili i što gradimo, oni neće biti u stanju da nacrtaju narednih 20 godina, da sede po svim svojim strankama i da crtaju crteže, a ne neke ozbiljne projekte neće biti u stanju da to urade. Izvolite ako imate još neko pitanje. Ja smem da kažem da mislim da je lopov i mislim i gore od toga. I vidite da smem da kažem. A tužilac nek radi svoj posao, tužilac očigledno da sad to nije mislio. Ja to mislim kada neko zaradi, kad je neko na vlasti i pohvali se time da je uzeo 619 miliona evra prihoda dok je bio na vlasti, ja nemam drugu reč za to. Pa, i ovaj već je počeo da plače i da kuka na svojom sudbinom. Zove po ambasadama, zove svuda, zamislite, oni mi kažu da sam ukrao, a ja samo 700 miliona evra imam. Pustite me tih priča, o tome odlučuju nadležni organi. Neću dalje ni da pričam ništa o tome. Što se prvog pitanja tiče, to je važno pitanje. Ja plačem nad sudbinom Srbije, kakvu su ostavili, u kakvom stanju su ostavili, koliko su opljačkali, a oni plaču samo nad sobom. Dakle, da pričam i ovo što je važnije. Zadovoljan sam reakcijom Evropske unije, ali oni su ljudi, pretpostavljam, morali da reaguju, pošto ne vidim nikakvog više smisla, nije imao dijalog ako Kurti zaista misli sve to što je rekao. Tako da čekat ćemo još malo da vidimo da li će čovjek malo da se upodobi, da razume šta su obaveze Prištine. Ako to ne bude hteo, takođe hvala. Mi ćemo biti spremni za dijalog, a on ako hoće, hoće, ako neće, ne mora. Ali obaveze svoje moraju da ispune. A bez ispunjenja obaveza može samo da mašta o glupostima koje izgovara. Ovo su za nas ključne stvari. Ovo su stvari koje prave razliku. Ovo su stvari koje pokazuju koliko je Srbija napredovala u prethodnim godinama i koliko će Srbija da izgleda drugačije u odnosu na to kako smo pre samo nekoliko godina izgledali.
Dakle, za samo pola sata ćemo, pošto će tu biti da ljudi znaju dve varijante voza. Jedna koja će da ide sa jednim stajanjem između Beograda i Novog Sada, da li ćemo ga zvati ekspres ili kako god hoćete voz, i on će da ide oko 30 minuta, a drugi će da bude onaj koji će da staje na 9 stanica, dakle, od Zemuna, Batajnice, Nove Pazove, Stare Pazove, Inđije, Beške, Sremskih Karlovaca, Petrovaradina, dakle, i Novog Sada. Dakle, on će da putuje oko 52-53 minuta, dakle, sa 9 stanica, kako bih vam rekao, neka i 55, opet je mnogo brže nego što kolima možete da dođete iz centra u centar. A zamislite 30 minuta iz centra Beograda u centar Novog Sada. Šta god, kako god, na bilo koji način da radite, to su za Srbiju bile nezamislive stvari do juče, a to postaje realnost za koji mesec. I još jedan put veliko hvala našim ruskim prijateljima, hvala radnicima. Upoznao sam ljude ovde iz Sibira, iz Omska, iz Jekaterinburga, iz cele Rusije su došli da pomognu stručni ljudi. Hvala našim radnicima, našim podizvođačima koji su vredno radili. Hvala vama još jedan put na angažmanu, na trudu, na posvećenosti. A vidjet ćemo se narednih dana i nedelje i na drugim projektima gde već radite. Tako da u svakom slučaju sve najbolje vam želim, mnogo uspeha i vas bih, vaša ekscelencijo, gospodina Bocan Harčenko, zamolio da evo se obratite novinarima, se obratite ljudima. A mi smo već nekako i juče smo se videli, pa danas, a pretpostavljam će i sledeće nedelje biti razloga za to. Hvala još jedan put. Živela Srbija.